Dobar dan ljudi, drago mi je što se vidimo i što nas je sreća poslužila pa nema kiše. I nadam se da će ova jagnjada proteći onako kako svi očekujemo, da ima puno ljudi, da se ljudi zabavljaju i da se lepo i kulturno osjećamo. Pre nekoliko godina Pirot je tragao za manifestacijom koju će da obeleži naš grad, a nikome nije padalo na pamet da će sela imati neke manifestacije. Hvala Bogu, oko peglane kovasti smo se svi udružili i sada je to manifestacija koja se željno čeka, gde i proizvođači, i gledalci, i oni koji posetioci, čak i ljudi širom Srbije i inostranstva željno čekaju taj datum i Pirot je već stekao značajno dobru manifestaciju. Na svu sreću, grad je oživeo u svakom pogledu, pa su i sela oživela, sad i sela imaju manifestaciju. Izvor ima lepu manifestaciju, Temska ima festival staroplanjske hrane, ali čini mi se da taj brend koji Pirot ima jagnje, da je Krupac izabrao pravu stvar i da jagnjada koja je prošle godine započela, ove godine nastavlja, da će tek steći ugled van granica Pirota, u to sam ubeđen. Želim da vam poručim da sve ove manifestacije, naročito jagnjada, ima izuzetno razumevanje kod nas u lokalnoj samoupravi i da ćemo sigurno nastaviti sa podrškom i da ćemo sigurno jednog dana sići dole na reku, Krupac na vodi, da bude manifestacija u pravom smislu te reči dobro organizovana. Ja se zahvaljujem u moje ime i ime lokalne samouprave svima koji su mnogo napora uložili u organizaciju ove manifestacije, dakle pre svega organizacionom odboru, udruženju žena, da ih ne pogrešim, nekoga i mesnoj zajednici i naravno vama koji ste se odazvali. Želim vam sreću, nije bitno ko će pobediti, pobedili su svi koji su prisutni, želim vam dobru zabavu i da se Krupac napreduje dalje. Hvala vam.